Zahvaljujući podršci pojedinaca i firmi, lokalna fondacija Stara Pazova, koja je osnovana prošle godine, ispunila je prvi cilj i prikupila 3000 evra. Ovaj iznos će trag fondacija duplirati i lokalna fondacija će kroz nekoliko dana raspisati prvi konkurs za podršku najboljim lokalnim inicijativama sa fondom od 6000 evra. Ovaj konkurs od 6000 evra je prvi. Znači, imamo pravo na svake 3000 kada skupimo, oni nam dupliraju do 15000 i sad na ovom prvom od 6 ipak smo ograničeni sa cifrom. Nadamo se da će stići što više, pozivamo građane da zaista popune. Formular će biti ubrzo na sajtu, jako pojednostavljen, da svako može da konkuriše, ne samo udruženja koja su registrovana, nego će moći udruženi pojedinci, znači komšije, dovoljno troje, tri potpisa da negde ispune to ideju svoju, napišu, opišu koliko otprilike novca treba za nju. Do prvih 3000 evra stiglo se licitacijama i donacijama. Do sada smo imali nekoliko licitacija, kao što ste sami rekli, podržali su nas fudbaleri Kolarov i Jojić, mlada umetnica Jovana Belić i Seka Aleksić, naša sugrađanka. Sada je trenutno u licitacija Branka Oreščanina, njegove knjige i njegov jedan akvarel. Tačnije, akvarel njegov će biti na licitaciji, a same knjige nisu podložne licitaciji, mogu da se kupe pojedinačno ili u kompletu, ali opet sva sredstva koja se prikupe će ići u fond. Sredstva prikupljena ovim putem biće usmerena u fond kroz koji će biti podržane inicijative u našoj opštini u oblasti kulture, umetnosti, obrazovanja, sporta i uređenja javnih prostora i površina. Radi bolje komunikacije sa sugrađanima u multinacionalnoj sredini, sajt lokalne fondacije Stara Pazova odnedavno je dostupan i na slovačkom jeziku, a sve informacije o donacijama i budućim realizovanim aktivnostima biće dostupne i na zvaničnoj Facebook stranici lokalne fondacije.